Biondi, Cesar Garcia. Hola, Draganu. Buenas noches, Sergio. ¡Viva la libertad! Noroeste. Para bailar la bamba. Para bailar la bamba. Se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia. Dani, vaya a ti. Ahí arriba, ahí arriba. Ahí arriba, ahí arriba. Por ti seré, por ti seré, por ti seré. Hvala, Čirikan. Dobro večer, Cezare. Dobro večer, Dragan. Večeras posebno elegantan. Hvala za komplemento, hvala. Čula sam te ceo dan, te slušam kako se raspevavaš, spremaš. Mora da je specijalna ta pesma koju ćeš nam večeras izvesti. Taj pesma da treba da pevam odmah. Da, sviđa ti se. Svija mi se, ono, ne znam, nemam pojma. Ti slušaš ti. U redu mi je, može da prođe. Pripremi se ti, Cezare, za svoj muzički zadatak. Šta će Cezar učiniti večeras za nas? Objašnjava njima. Da. Evo, objašnjavam i vama i njima. Slušajte. Cezar u svom stilu peva poznatu pesmu. Ko se prvi javi, da tačan i kompletan, molim vas, odgovor. Dakle, ime izvođača i ime pesme. Osvojit će 4 poena. Ako pogrešite, poeni automatski odlaze protivničkom timu. Dakle, sve su ova pravila za muzičke runde slična, male varijacije. Odmah Zorana prici ako i kako može. Dajte priliku Cezaru da malo otpeva da biste zaista mogli da prepoznate, pa da uđemo u okršaj. Ajde, Cezare. Tan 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 hej tan tan tan. Nele. Hej, stani malo. Kako? Kaži da Gdje ste na jeste. sat? Pa kaži da jeste, bre. Gdje ste na sat? A si rekao? Rekao to jeste, bre. Samo moment. Dakle, Nele, bar ti znaš propozicije. Gdje ste na sat? Ko izvodi pesmu? Gavrilović Ivan. To je tačno. Od Gavrilovića. Jeste.